tešku nakon izlaska. Tara Simov, diskvalifikovana učesnica zadruge. I Tara, evo, na početku razgovora vidim da ti nije kako treba, ali evo ti ćeš mi sve reći kako se osjećaš nakon diskvalifikacije. Pa, što se tiče svega, osjećam se isto kao što bi mogao da se osjeća svako ko je izašao na način na koji sam ja izašla. Nisam uzastopno plačem već, znači i sinoć i danas ne mogu da se ustavim, tako da, to je to. Vidim da ti je teško i pretpostavljam kad si napustila zadrugu, kad te sve dočekalo, šta si prvo pomislila kad si trebala da izađeš? Pa samo gdje ću, šta ću i kako ću, jer znam da tata živi u Makedoniji, to svi znaju. Izašla sam bez telefona, bez stvari, tako da na pumpi sam kontaktirala oca preko Vibera, žena koja radi na pumpi. Nisam njega mogla da dobijem nekih pola sata, sedala sam, da sam plakala. Kada se tata javio, tata je kontaktirao Milana Petkovića, cijelo to moje neko društvo, negde smo se snašli, dođemo do Ljubana. Ljuban je došao po mene taksijem, otišla sam kod Ljubana kući, tamo sam se istuširala, presvukla, sačekala sam drugaricu Ivu da dođe po mene, Iva je došla kod mene i prešla sam kod nje. To je to. Komentarišu, toliko si meseci bila u reality i to sve, dala si sebe, sad ostaješ potpuno bez honorara. Kako na to gledaš? Pa negdje bih gledala da to mišljenje oko celokupne te stvari da držim većinom za sebe, ali ja znam da sam ja dala sve od sebe i da i program, ja sam ja bila nezahvalna i kasnila na sastanke i te neke stvari koje većina zadrugara i radi, koje se jednostavno dešavaju od umora, od iscrpljenosti i ostalih stvari. Međutim, ja sam svesna da sam ja dala sve od sebe i za ovo i za prethodni reality. Šta je dovelo do toga da napraviš veliku štetu u kući? Mislim, ono je sigurno i kamere i tapeti. Ja kamere lomila nisam, ja sam udarila u jednu kameru, ostale kamere sam samo ugasila, tako da ja sam gledala da ne pravim štetu, jedinu štetu koju sam ja, da kažemo, napravila, što sam polomila tiganje. Te tiganje su dobili za praznik za stomak, su dobili čorba, matore, bora, tako da ni tiganje nisu produkcijski. Jedina šteta koju sam ja produkciji napravila su one vazne koje su pale, koje sam na kraju počistila, vratila kamenje i sredila, i što sam skinula tapet sa zida za seriju koja se emituje na Pinku i što sam počupala jednu kocku zida koju mogu da pošaljem ako im treba toliko. A pošto su navodi u novinama da je šteta preko 100.000 eura, mogu da kažem da je 20 eura. Kako to komentarišeš što se spekuliše o kazni od 50.000 evra? Ništa. Ja se nadam da neću doći do toga da budem tužena i dalje se nisam čula ni sa kim iz produkcije, ni sa kim sa Pink televizije. Nadam se da ću u skore vreme kontaktirati i to je to. Znam da stalno plačeš zbog Nenada i znam koliko ti je teško i evo sad vidim, nema veze, emocije su za ljude. Meni je samo krivo zato što od kad sam ja izašla njemu pune glavu da sam ja sa svojim bivšim, što provlače dečka koji 3 godine ne postoji ni u mom životu ni na planeti Zemlji, koji vodi svoj život, što i njega pominju konstantno, što uvlači dečka koji nijedan novinar nikad nije pronašao tog dečka, što doslovno ne postoji. Doslovno ne postoji ni u mom životu, ni u mojoj blizini, niti bilo šta. Krivo mi je zato što navode da sam ja u njegovom stanu sa svojim bivšim verenikom, odjednom sam ljubavnica, juče sam bila devojka, odjednom je sad ja ljubavnica najgora ovakva, onakva, odjednom moj prijatelj Marko Đedović ustaje i priča neke nebuloze, matora sa kojom nikad nisam razgovarala na temu poziva za mojim bivšim verenikom, ustaje i govori kako sam rekao da mene neko čeka, ne, meni moj bivši verenik nije rekao da me čeka, nego je rekao da radim šta god poželim, samo da ostanem, da ne pravim budala od sebe, da zaradim novac i da izađem kao gospođa, to je sve što mi je bivši verenik rekao. Sandra Rešić koja je jednom protiv mene, koja govori da je Nenad bolji bez mene i tako dalje. Ne znam gde sam bila sva ta muda kad sam ja bila unutra. Mislim je toliko zastrašujuće, šta više toliko sam smršala da mogu i da me pojedu, da me sažuću. Komentarima samo, a ne fizički. Krivo mi je zato što Nenadu pune glavu i zato što sam ja Nenadu rekla da ne veruje nikome, a on podleže pritisku, ali mi je drago da se bar evo, koliko ja pratim 24 sata na streamu i se nisam ni spavala. Ne mogu ni od stresa, ni od svega, sve vreme gledam da se drži toga, da mi veruje i da veruje da je sve okej, da ga čekam. Koliko imaš poverenja u njega da neće odoleti pritisci? 100% imam poverenje za sad, ali što se tiče Nenada, Nenad je neko jako emotivan, koji je jako labilan, pogotovo kad sam ja u pitanju, do njega neće sigurno stići informacija, ni gde sam, ni šta sam, ni kako sam, do njega sigurno neće stići ni ovaj intervju, neće stići ni jedan videoklip, ni jedan moj story, do njega neće stići ništa, do njega mogu samo da stignu loše stvari koje će biti izmišljene, plasirane čisto da bi ga bockali, peckali, meni je krivo, meni se njegova porodica ne odaziva, ne javlja, ne odgovara
odgovaram i na poruke. Hoću da te pitam, on je poručio svom rođenom bratu da ti da njegov broj računa i da se useliš u stan na Fontani. Šta se dešava? Nije do broja računa, nego kreditna kartica s kojom bi kupila da jedem. I da se uselim u stan, ja sam rekla da je, ne znam kako da se izrazim, ajde da kažem degutantno da živim u stanu u kojem je živao sa svojom suprugom 7 godina, da je to jako ružno i da generalno ne želim ni po njegovom izlasku, da je bolje da iznajmim neki stan, da budem u nekom stanu mesec i po dva, pa da ga sačekam. On je forsirao, to je rekao jedini uslov da ja ne poludim skroz ako se diskvalifikuješ ili ako izađeš pre mene, jeste da budeš tamo da sam ja odrastao. On kaže da je on u tom stanu odrastao, da je tamo od rođenja, da taj stan postoji, da tu žive s mamom i tatom, sa 2-3 devojke, pa onda sa suprugom. Njegov brat mi ne odgovara na poruke, njegov otac mi ne odgovara na poruke, supruga njegov brata mi ne odgovara na poruke, ja sam svima poslala poruku, zdravo, ovde Tara, Nenad mi je rekao da vam se javim, ovo je čisto da porazgovaramo, voljela bih da vas upoznam i tako, to niko mi nije odgovorio. Tata mi je prosledio poruke, mom tati se javio neko na Facebooku, predstavili su se ljudi kao njegovi rođaci iz Rovinja. Ipak se neko od porodice na kraju javio. Sad ne znam da li je to tako, da li to je istina, može da bude pera žikalaza, možda je stvarno jeste tako. Još uvek nemam telefon, nemam čime da funkcioniše. Da, nemam načina još da funkcionišem kako treba što se tiče medija i telefona i ostale gluposti. Tako da javili su se, tata mi je poslao screenshot, ljudi su se predstavili kao Nenadovi rođaci iz Rovinja, iz Hrvatske, rekli su da su u kontaktu sa njegovom tetkom i s njegovom tetkom iz Beograda, da je njegove tetki nešto loše, kako sam ja protumačila, i da su mi na usluzi da dođem kod njih, da sve što mi treba da se obratim njima, da dođem kod njih u Hrvatsku i da budem tamo dok Nenad ne izađe. Moj tata dolazi za 2 nedelje, tako da još nemam gdje da spavam, tako da spavam kod drugarice dok se organizuje za sve ostalo. I koliko ti je teško nakon svega, izađeš bez novca, bez ičega, bez stvari, prepuštena sama se? Nije mi prvi put, ne znam koliko su ljudi mogli da prate, ja nikad nisam pričala neke svoje tužne životne priče, niti mi je ikad bila namera niti će mi ikad biti namera da plasiram svoju životnu priču. Ali sam sinoć čula komentar, pa i Milici Kemez je bilo loše. Milici Kemez nije imala roditelja, ja sam ih imala, mene su neke druge stvari strebile u životu. Nije opravdanje za moju agresiju, moj bes i moju nekontrolu besa i ostale stvari, ali apsolutno postoje pozadine iza svega što se meni dešava, moja labilnost i tako dalje. Ne znam šta bih rekla povodom svega, nije prvi put, slušali su moje žaljive priče iz Grčke, ja sam spavala na plaži, bila bez dinara, tako da nije meni teško da se snađem, nikad bilo tako da to je što. Evo da se vratim ponovo na tu porodicu, nekako svi o tome pričaju. Šta misliš, ili imaš neke informacije šta misli Nenadova porodica o tebi? Poslat mi je jedan screenshot od moje podrške gde je njegov otac napisao da bi mu nastup na Zadrugoviziji bio mnogo bolji sa Paulom i da sam nazvao mene dotičnom. Tako da verujem da nemaju lepo mišljenje o meni, što je i opravdano. Mislim, ja sam neko ko se i tu, ko je mladio i svađu s njim i šta sve ne. Tako da opravdano nemaju lepo mišljenje o meni. Meni je to sasvim u redu, samo bi mi bilo drago da se čutim s bilo kim. Da možeš evo sad Nenadu u kameru da poručiš da on ovo može da čuje, šta bi mu rekao? Šta ti prvo pada na pamet? Da ga vole najviše na svijetu i da ne pada na glupe provokacije, da ne pada ni na šta i da šta god da mu puste, da ne verujem ni što god da sam ružno rekla i da sam rekla ružno, zna da je sve to bilo u besu i da se nadam da će što pre da doći. Toliko je nekako unutra bilo svađa, a sad kad ste se rastali, sad se nekako vidi koliko jedno drugo volite. Koliko god da ste se svađali unutra i lomili i pravili... Prosto, zato što je to prostor, ja sam tamo 2 godine, tamo postoji određeni broj devojaka koje se bave prostitucijom, kurvarlukom i ostalim odvratnim stvarima u kojima je želudac da imaju seks sa ljudima od po 70-80 godina. Ja nemam želudac za te stvari, a tako nemam želudac mi da sedim negde 2 godine i da slušam ludake, da slušam Miljanu Kulić, da gledam neko kako se šiša, kaki, ugaći i ostale stvari. Jednostavno, prostor je uticao na mene, sve je uticalo na mene, stiglo me sve, te neki dogovori koje se pritisak, mi nismo imali toliki pritisak, sad ga Nenad ima, zato što ja nisam tamo. Nadica je lepo sinoć pričala prvi put posle svega, da jednostavno nisam mogla više. Svi ljudi sa kojima sam razgovarala, koji prate, moji prijatelji i moje okruženje i Ljuban i cijela moja podrška i svi koji su pratili pomno, rekli su da meni već 2 meseca unazad se vidi da mi nije dobro. Ja i dalje ne jedem, ja sam napolju, ja i dalje ne jedem. Negde sam prošla da si smršala 8 ili 10 kilograma. Do 10 kilograma sigurno posle. Pa, zato što je moja drugarica malo deblja od mene.
jesi tu svu štetu što si napravio reality, jesi žela da izađeš? Je li to bilo to? Tražila način, ja sam njih molila, ja sam toliko puta molila, nisam imala nikakav direktan kontakt sa mislim sad mogu da kažem, velikim šefom, velikom šeficom ili s producentima, nisam imala direktan kontakt, imala sam sa reporterkama i sa ljudima koji su to radili u datom trenutku. Uvek sam nekako molila, pustite me kući, niko nije hteo, verovatno za moje dobro nisu hteli da se zadužim i tako te stvari. Međutim, kad čoveku nije dobro, traži način da izađe, jel te? Našla sam način, očigledno, nije očigledno, nego je evidentno i očigledno i ja kažem, i stojim iza toga da ovo nije bio način i da je ovo jako loše ispalo po mene, šta je to je? Da postoji neka mogućnost da se ponovo nakon svega vratiš? Ne, možda bi se vratila samo da budem uz Nenada, jedina opcija bi bila samo da uđem na pola sata, da razgovaram s Nenadom i da izađem i ne bi mogla da izađem, ne mogu, prosto ne mogu na ljude, ne mogu tu izdaju Sandra Rešić, ne mogu te izdaje koje se dešavaju po kući. Jedino što vidim je da Đedović meni tekako brani za stolom. On za stolom kada krenu neke loše priče o mene odbrani, a sa strane ispriča Nenadu o mom bivšem verniku ovo ili ono. Mislim, i da jeste tako, evo, i da voli bivšeg vernika, i da ga volim, i da me čeka, i da sam se sad udajem opet za njega, za malo, i da sam otišla da pravim crkveno venčanje. Što ti kao moj prijatelj to iznosiš kad ja nisam tu? Što tu govoriš o osobi koja nije dobro? Što? Dakle, oni hoće njega da dovedu do ludila, oni žele njega da dovedu do ludila, meni je to jasno i to je to. I idem od ruke, ali nema veze. Komentari za taj stan na Fontani, kako na to gleda? Nema, meni je što frapantno šta pričaju, kakav crni bivši vernik, kakvi vernici, kakvi momci. Prvo, meni se njegova porodica ne odaziva. Drugo, i da mi se odazove, ja bi opet našla način da ne budem u tom stanu, da budem kod deke, kod tatinog tate ili da budem negde, samo sam želela da kontaktiram sa njegovim bratom, da vidimo nekako da mu pošaljem stvari, rekla sam mu posjeću ti stvarčice, znam šta mu fali od stvari, da vidim nešto za mesečnicu, pošaljem, to mu neće ni uneti, verovatno, tako da neću ni da šaljem. Okačit ću na Instagram, pa kad izađe vidjet će. Ne znam, ti komentari su katastrofa. Ljuban je neko ko je došao po mene taksijem seo i čovjek iz grada, on ne živi u Beogradu, seo iz drugog grada u taksi, došao po mene i odvojamo kod sebe kući gde sam sedela i kad sam palila live, Ljuban je bio tu sa svojom mačkom u pozadini, tako da lupete gluposti beljezgaju. Katastrofa, znači katastrofa. I odjednom ljubavnica, bila da juče devojka, Nenad nije glup, samo znam da Nenad nije glup. Prvi put u životu me ne pogađaju ružni komentari na YouTube, čitala sam sve. I to sam htjela da te pitam, jesi čitala komentare, kako javnost reaguje, kako to se na sve to gleda? Meni je fascinantno da ljudi tako reaguju na sve to, da su im i Maja i Janjuš ljubav. Maja i Janjuš su ljubav, a Nenad i ja smo katastrofa. Fascinantno mi je da Sandra Rešić izjavljuje da sam ja njoj pre 2 nedelje nakon ulaska u vezu rekla da se hladimo na Nenada, ja to nisam izgovorila, ja sam to izgovorila 2 nedelje pre ulaska u vezu sa Nenadom, dok Nenad još nismo bili u emotivnom odnosu, jer sam sve mislila neće doći do toga, nećemo biti zajedno, on voli svoju suprugu i tako dalje, sve one teorije zavere koje devojke imaju kad se nalaze u takvim situacijama. Fascinantno mi je šta ljudi izgovaraju tamo, šta pričaju, da ja vodim nekog drugog dečka kod njega kući, znači sumanuto, to je zato što je plasirana priča unutra da je njegova supruga sa Vladimirom tamo, odgledala sam i te stvari, znam da se Vladimir i njegova supruga nisu ni upoznali ni pružili ruku, upoznali su me s tim da Vladimirov brat poznaje njegovu suprugu 10 godina nazad, ni to ni... Jel veruješ u toj priča da su Ivana i Vladimir zajedno? Ne verujem, mislim da je to bio samo način da se njegova supruga oglasi na neki način. Isto sam pročitala neki članak da ja sam rekla da jedino kao šta bih poručila njegovoj supruzi, rekla sam mogu samo da poručim da mi se na neki način oprosti što je sve došlo na taj način do toga. Kako na sve to gledaš? Nekako mnogi su te nazivali, neko te nazivao Nenadovom devojkom, neko te nazivao ljubavnicom. Da ti kažem ovo, pročitala sam članak gde je neki izvor blizak njegovoj supruzi pod navodnicima rekao šta ta mala ima mene da traži za oprošte, ne znate ni ja šta. Ne verujem ni u to, njegova supruga po onome svemu što sam ja videla, čitala i tako dalje u ovih 24 sata, čisto sumnjam da je tako nešto izgovorila. Opet nisam ja neko ko treba da traži oprost od nje, to je Nenad. S obzirom da se Nenad ogrešio nju, ja sam njoj niko, šta sam njoj u životu, ništa. Nego samo da kažemo taj neki oprost u smislu što je sve moralo da dođe do ovoga na taj način. Samo mi je krivo zbog toga.
Kad biste se negde vas dve sreli ili popričali ili gde god, šta bi joj rekla? Pa ne bih voljela da dođe do toga zato što je opet to malo nenormalno, jel da? Međutim, rekla bih isto što kažem i tebi, da mi je krivo što je došlo do svega ovoga na ovaj način. Da ona bude povređena i da se njoj desi ovako nešto na televiziji, to jeste i blam i sramote i sve ostalo. Ne perem se, niti imam nameru da se perem, niti imam od čega da se perem, ja Nenada volim i dalje stojim iza toga, ja ću se Nenada biti, dalje stojim iza toga, mogu da ga nazivaju, više njega vređaju nego što mene vređaju. Sve sam ja pročitala, ništa me ne pogađa, ništa me ne interesuje, svakako planiram miran, normalan život i skladam se Nenadom po njegovom izlasku, tako da to. Vezano, moram i za Ivanu to da te pitam, spekuliše si o tome da dobijaš dosta pretnje od nje iz njenog salona? Ne mogu da dobijem pretnje, meni je nalog verifikovan i zabranjeno je stizanje poruka i komentari ljudi koje ja ne pratim, tako da je to laž. Nikakve pretnje mi nisu stizale, otac mi je rekao jutros da su njemu pretnje stizale, da su mu pričali da će spaliti njega, našu kuću u Skoplju i tako dalje. Tata mi je rekao da su njemu pretnje stizale u periodu kad smo Nenad i ja tek otpočeli odnos neki, međutim rekao je da je to prestalo kad je blokirao sve žive. To je to. Niko meni nije pretio ni u ime njegove supruge, ni u ime salona, niti bilo odakle. Evo i to što si rekla, koliko je nekako reality svi doživljavaju kao zabavu, a zapravo i nije to na kraju kad se tako nešto desi. Koliko ljudi dobijaju pretnje i smrću i svašta pišu, svašta govore. Ja se slažem s tim da reality... Ja se slažem s tim da moj tata je prošle godine dobio problem sa anksioznošću, ove godine je išao kod lekara, preskakanje srca, tahikardije, košmari, loši snovi, plač, gušenje i ostalo zbog stvari koje mu stižu. Tako da ako se ljudi zadovoljavaju time da se ljudi u 40 i nešto godina razboljevaju, samo nek nastave, samo nek udaraju, a ja uvek nađem svakog. Svakog utiče na zdravlje mog oca će završiti kako treba. U kakvom se odnosima sa majkom? Ne želim da komentarišem. Šta ti je tata rekao prvo kad si izašla? Rekao mi je da sam ja njegov sin, da sam ja borac, da je trebalo da ostanem da se borim, da je vidi da mi nije dobro, ali da je opet trebalo nekako na silu da se prisilim da ostanem. Nije protiv Nenada, nije protiv te veze, rekao mi je da vidi da me voli, rekao mi je samo da želi da ja budem dobro za 2 nedelje, kad mu se završe pripreme, pošto se bavim fudbalom, trener je, kad mu se završe te stvari, doći će za Beograd, ići ću malo kod njega u Skoplje, eto malo da odmarim glavu da vidim mališane i to je to. A šta imaš da poručiš onim ljudima koji govore da tvoj Nenadova veza neće uspeti, da ste sve vreme tukli, da se niste voleli? Ne, to je više bio moj pes prema samoj sebi, šta sam do sebi dopustila da uđem drugu godinu, da izgubim sve pare, Nenad nema veze s tim, ja sam to njemu pričala unutra, ali kako čoveku objasniti, nema veze Nenad s tim, nema nikakvi moji bivši momci, verenici, devojke, niko, moja porodica, niko nema veze s tim, imam samo ja. Ja sam nekako mnogo veliki teret životni nosi na sebi, a na kraju svega toga i sve ovo što se izdešavalo, Nenad je neko ko misli da napolju ćemo mi da nastavimo s muzikom i se zezamo, ja sam i tekako sezam da to neće tek tako da dođe, da to uopšte neće biti lako, to tek sigurno neće da se uradi u narednih. Misliš da će biti teško nekako vratiti to sve u normalu? Neće se to vratiti u normalu, jeste, ljudi će nas delimično i zaboraviti, doći će i Zadruga 5 i tako dalje, sve to stoji. Zadruga je jednostavno program koji ljudi gledaju, postoje ljudi koji se kompletno posvete da nas gledaju, da se negde poistovete s nama i tako dalje, ali verujem da nas većina gleda kao debile, tako da. Moram još nešto da te pitam, to su isto bili česti napisi u medijima, kako je Ša sve vreme komentarisao da zabrinuo se da će mu suprug uzeti novac sa računa, a tebi daje karticu. Kako na to? Pa zašto meni ne bi dao karticu kad sam ja njegova devojka? Što se tiče supruge, on više, on ima više neke brige, on se plaši samo tog procesa razvoda, ne plaši se on za novac. On je rekao, ja ću svoje bivšu suprugu da dam sve ide i više nego što treba. Ja sam rekla, on tako besu kaže, ba ni salon, ni ovo, ni ono. Ja mu kažem, Nenade, nemoj, besan si, nervozan si, ljudi si na televiziji, si odmah kreću natpisi, on ne razume, on ne kapira, njega malo poneo reality, ja sam delimično, koliko da sam ja bila luda, histerična, agresivna i tako dalje, držala sam se ja toga da znam kako sve ispada napolje i kako se sve piše napolju. U suštini nije on nikad imao strah od toga da će njemu supruga da uzme u novac, da će da mu traži višak novca ili više novca nego što on smatra da ona zaslužuje. On je spreman sve da je da, zato što on je svestan da se ono grešio o nju. Šta ti je pričao o razvodu kad ste bili unutra? Je li pričao da će to biti definitivno? Je li pričao o imovini? Ne, pričao mi da će do razvoda definitivno doći, s obzirom da smo zajedno smo sumorati da bude, da ima ženu i devojku, mislim, ne znam ni ja ni u kojoj državi to ima. Kod nas nema, da je javno barem. Što se tiče drugih stvari, rekao mi je za svoju suprugu, za razvod i za svoju suprugu, samo da se plaši celog tog procesa. On kaže, ja sam ko malo dete, meni je sve to novo, meni su sve to neke nove stvari, tako da plašim se svega toga i to je to.
Sa Tomovićem jeste se čula? Ne. Vi niste? Ne, nemam nameru da se čujem sa bivšim reality učesnicima. Jedino s kim sam se čula su Jelena Pešić, Mirko Gavrić, Anabeli sam pustila poruku, čula sam se sa Filipom Reljićem i Milanom Petkovićem. Šta su ti rekli, šta su ti poručili? Svi su uz mene, svi misli, sve ovo što ja tebi govorim, svi oko mene misle isto. Razočarala sam se u Pandu i Kendija zbog svih silnih pljuvanja po meni u emisijama. Čula sam da su me otpratila Ivana Šopić, da me otpratila Luna, tako ti neki ljudi, Šebez me pljuvao. Fascinantni su mi ljudi, izađeš iz realite, budeš super s nekim, onda izađeš i pljuješ ga. Zato što je kao narod, većina naroda pljuje, pa kao i ja. Kupuju poene na tome, ostale ljude koji me komentarišu po novinama, znate dobro na koga ja mislim, neću komentarisati jer neko oni dobijaju naslove na meni, ne ja na njima. Koliko jedva čekaš moment da Nenad izađe, da se razvedi, da mu postaneš ono što se kaže zvanična devojka? Što se tiče Darka Tanasijevića, ja sam njemu postala zvanična devojka u momentu kad je on dobio pismo za razvod. Tako da ja se vodim time što su govorili ljudi dok sam ja još bila tu, ne kad sam izašla. Tako da ja njemu već jesam zvanična devojka, ostaću mu zvanična devojka, jedno čak. I evo, za kraj razgovora da te pitam, šta planiraš, šta imaš u planu, kako ćeš za novac, kako ćeš se sad naći? Tu je moj tata, tu su moji prijatelji, svi me mole da mi daju, ja odbijam, ne želim i to je to. Ljuban mi je dao, eto, nešto malo čisto da preguram i ne znam, to je to. Toliko je tema, ili imaš još nešto možda da kažeš što nismo prokomentarisali? Ništa, meni je samo krivo što javnost ima i toliko iskrivljenu sliku oko svega. Mislim, ti komentari da je Nenad ovakav, onakav, da je glup, da sam ja glupa, ne znam, samo ne vidim čemu tolika mržnja. Moram da ti kažem, htio sam da prijem kraj, ali moram da ti kažem da nas ogroman broj ljudi gleda, tako da moram još nešto da te pitam već kad smo tu i verujem da ljude interesuje istina, jer ovo je prvi put da i ti javno o tome pričaš i da prvi put možeš da iznošiš svoju stranu priče. Možda mi biti što god poželim, ja sam tu pa sam tu, neću. Kako reaguješ na nazive ljubavnica, pogredne komentare? Ne reagujem na reči ljubavnica zato što znam da to nisam, s obzirom da je razvod u procesu. Jesam formalno, ja sam uvek pričala to, ja se nikad nisam ograđivala od toga, meni je bilo samo krivo što su me tako razvirali dok ničeg nije bilo. Međutim, sada me ne pogađam, zato što znam da neće to biti kroz par meseci kada dođe do zvaničnog razvoda, negativni pogredni komentari, svako ima pravo na svoje mišljenje, kao što bi Aleksandra rekla, to je to. Kako ovih dana provodiš dane? Znam kad smo se čuli da ti nimalo nije lako, spavaš, plačeš, sve tako u krug. Ne mogu da spavam, iskreno ležim, budim se, vrtim se, imam ženske probleme, nije trebalo da ih imam trenutno sada. Od stresa sve poremetilo? Od stresa mi sve poremetilo, imam jako velike bolove, sve me živo boli, nije mi dobro, plačem. Evo, danas sam rekla neću popiti nijedan lek za smirenje, čisto zato što nemam što da se nagutam mleko ako neko bude letina. Međutim, već vidim za pola sata da mi je još gore, tako da... Da, rekli smo u zadrugu se ne vraćaš, je tako? Ne znam šta treba da se desi da bi se ja vratila unutra, ja kažem kada bih mogla da se vratim, kad bi postojala ta neka svemirska sila da ja mogu da se vratim, vratila bi se na pola sata, samo njega da izgrlim, da ga izljubim i da mu demantujem sve što ga lažu. Šta bi promenila da možeš da se vratiš ponovo? Promenila? Jer bi nešto ispravila sad da možda vratiš vreme? Ja znam da bi ja pukla. Ne, ja znam da bi ja pukla. Ja znam da bi ja pukla. Ja da vratim vreme, ja opet znam da bi ja pukla. Ja sam bila svesna da ću da puknem. Ja sam najavljivala mesecima unazad da je meni loše. Mesecima unazad da je meni loše. Meni izgleda kao psihijatar, ja psihijatar kažem, tebe su džabe doveli. Druže, tebe su džabe doveli. Meni nije dobro, moram da izađem. Evo, ja sam napolju, meni dalje nije dobro. Tako da to je sve ono čemu sve vreme ja pričam da meni nije dobro. Znači, meni se nakupilo 2 godine zatvornog prostora, 2 godine bez porodice. Ja kad sam izašla zadruge 3, saznala sam da mi preko 10 poznanika i prijatelja umrlo od korone. Sad sam saznala da mi je tata se razboleo. Jednostavno ne mogu. Teško je to se nekako i podneti i stvariti? Svaka čast i Mići, i Bori, i Mini, i svima koji su tamo već mesecima i godinama i tako dalje. Da, čula sam da je Mina sinoć komentarisala da kriziram i tako dalje, da sam zato izašla. Koliko su te priče tačne? Pa sve je tačno. Ja jesam neko ko je konzumirao i probao i sve, i bila klinka, i bila luda, i izlazila i sve to, ne znam koja je klinka i koji klinac to nije radio, ne vidim šta je tu. Što se dešavalo u tom adolescentu? Pa 16-17 godina probala, videla, nije mi se svidela, ušla u neku zbiljniju vezu, batalila i to je to, tako da ne vidim uopšte u čemu je toliki problem oko toga čemu fama je zato što postoje klipovi da ja pričam o tome, to je jedina fama.
Jesu klipovi ti autentični koji su se provlačili na YouTube? Klipovi koji se nalaze snimljeni su sa privatnog mog profila gde sam ja kačala gluposti, generalno gluposti, zezanje s drugaricama, neke klipove koje sam nalazila po Instagramu interesantne, imala sam koliko, 15-16 godina, na tim klipovima, onaj klip gde pričam da ne znam gde sam i tako dalje, imam 300 € od džepa, to je bila neka šala sa mojom drugaricom. Što se tiče prvog klipa, da, jesam bila u pijanom stanju, ne stidim se toga, to je moja prošlost i to je to. Kad bi pričala o nekim drugim stvarima iz moje prošlosti, mnogi bi plakali, ali bolje mi je da me mrze nego da me vole, svakako. Da li planiraš putovanje sa Ša koje ste zajedno računali u zadruzi? Ja sam već počela da razmišljam o Grčkoj, javila mi se jedna žena koja ima veze sa manekenstvom i sa Grčkom, tako da vidim da se domognem svog telefona i tako tih nekih stvari, da vidim kako će to da ide, da vidim da li mogu da se dogovorim neko ko šta kako, a svakako planiram se nenadom da odem na neki duži period u Srbije. Čini se da si se u Marka možda najviše razočarala ili greš? Marko je neko koga ja stvarno volim i koga sam ja nazivala zenicom svog oka i na kraju i da sam sve to rekla što je on rekao i da sam najgora na svetu, čemu potreba da dolivaš ulje na vatru. Što ne staneš uz njega, što ne ideš protiv sistema, znate ono što se kaže, što ne ideš protiv svega, samo da budeš uz mene i čak i kad nisam tu. Čemu to kretanje leđa? On ti unutar nekako najviše podržavao, unutra dok ste bili i tebe i Ša. Pa nije samo do podržavanja, Marko moj prijatelj. Marko je neko kad sam bila između zadruge 3 i 4, imala problem s granicom, to svi znaju. Ko mi je poslao pare, rekao nemoj da mi vraćaš pare, bre, ne zanimaju pare, samo da budeš dobro. Ko me zvao na pola sata i da sam gladna i žedna, da li mi treba nešto. Marko moj prijatelj, Marko je neko kog ja mnogo volim. Marko je neko kog sam ja poistovetila s mojim ikom, mislim sa nekim ko meni ceo svet. Uopšte mi nije jasno, brani me u 99% situacija, on dođe Nenad da ispriča sve na budalaštine i poremeti ga skroz. Pretpostavljam da mu Nenad veruje jer smatra da je bio dobar s tobom, da donekle da... Biće problem. I da mu veruje da me ne veri, nije to poenta, poenta je samo da mi nije jasno zašto Marko mora da bude protiv mene sada, zašto se ne suzdrži, zašto nešto ne uredi, samo da se sve stabilizuje. Mila Milošević čita pitanje gledalaca, guro si ruku Tari u međunožje. Na što to liči, Sandra Rečić kao ja sam to čula, ja to znam, ja to ovo, ja to ono. Ide, jeste, koga briga bre? Gde su bila ta pitanja kad sam ja bila unutra bre? Gde? Gde je bilo to blaćenje mene? Kija ti isto ovih dana, ako si videla komediju? Kija nije ništa rekla, ružno sa mene rekla da ja volim đubre. Faktički je uvredila Nenada. Uvredila je Nenada i rekla da su ključevi od stana kod nje. Ni mene nije uvredila, niti sam ja Kiju ikad uvredila. Jednom u žaru svađaju sa Nadicom jesam, ja sam se i Kita javno izvinila, ja protiv te žene nema apsolutno ništa. Kako komentarišaš generalno u kući odnose Maja, Janjuš, ta relacija? Ništa, mene interesuje. Ti djeluje to toksično, prava ljubav? Boleština, isto kao što je sve boleština, tako je, to je najveća boleština, zadruge 4 i zadruge 3, to su Maja i Janjuš. Definitivno, ali to gledalci komentarišu kao ljubav. Ne, ja smo bolesni, a Maja i Janjuš se slatki. Zakani, mici. Ko ti djeluje da je tu prava ljubav unutra? Postoji to? Čorbi Teodora. Misliš da će opstati, da će... Vidi se stabilnost. Stefan Karić i Jovana Mislica. Limunana. Loša repriza Ive i Stefana. Jel dečka misliš da je namerno... I veliki pozdrav za Osman ovim putem, vidimo se u 8. Kristijana Golubovića, kako komentariš, imala si s njim i konflikt i došao je do fizičkog okršaja. Da, imala sam konflikte s Kristijanom, meni nikad nije bilo jasno zašto Kristijan uvek ima potrebu da mene pominje. Tara išao ovo, Tara išao ono, Tara išao ovo, Tara išao ono. Nikad mi nije bilo jasno, ja protiv čoveka apsolutno nemam ništa, sam i dalje nije jasno čemu potreba komentarisanja mene, čemu tolika mržnja, šta sam ja ljudima uradila? Ok, ja jesam nesnosna, jesam luda, jesam hiperaktivna, dosadna, zamaram, umaram, pričam puno, ponavljam se, mislim da sam uvijek u pravu, mlada sam, valjda, to ide s tim. Nisam više ni toliko mlada, možda sam takva, loš čovek, kakva god da sam, čemu tolika mržnja, čemu, šta ja to ljudima radim? Jeste se možda uplašila Kristijana kada je došlo do tog obračuna vašeg? Ne plašim se nikog, ja sam proživjela mnogo, ja opet kažem, ja o svojom životu neću pričati, ali ja sam mnogo sranja proživjela da bi se ja plašila bilo koga, ne Kristijana Golubovića. Fizički okršaj sa Miljanom, moram i to da spomenem. Samo način da izađem, samo sam čekala da me neko bocne i to. Je li Miljana bila bukvalno ta kap koja se sasvim sluča naša kap koja je prelača? Miljana je nalivala tu, ne čašu, nego taj bokal, ne bokal, nego tu cisternu još od prošle godine kad me maltretirala, tako da drago mi je da se završila na njoj, ne na nekom drugom.
Gledao sam i baš pre neki dan i tvoje vlogove, ono kad smo ispratili koliko je sad totalno drugačija transformacija, tamo si bila i devojčurak i onako nežna, mlada, pa sad kada je gledamo onako ranjiva, totalno. Jebi ga. Ne znam šta bih te rekla. Jel bi se vratila u taj moment bezbrižnosti, svega nekako, sve ostela vratila? Nije tad bilo bezbrižno, samo sam volila ja da predstavljam i da idealizujem sve što se dešava oko mene. To sam radila i tada, to ću nastaviti da radim i to. Ja ne mogu se suzdržati od plakanja, inače ja bi se ovde smejala. Ja bi se ovde smejala ko luda na brašnu majke, otišla bi kod šminkera, frizera, zakazala bi nešto, došla bi ovde, zapala cigaru, rekla boli mu uvo, ali nije tako. Šta radim? Jer bi, da sad možeš da vratiš vreme, ne pre Zadruge 4, nego uopšte pre realitija. Nikad ne bih ušla u reality, ali bih samo pod uslovom da znam da bi me neka sila ili Božja sila spojila s Nenadom kad tad. Hoćeš se truditi da i dalje zoveš njegove, da budeš uporna, da koliko toliko dođeš? Ne, ja sam poslala poruku, ja znam da je ta poruka viđena, Nenad je rekao 1000 puta. Nenad je rekao 1000 puta, ja sam rekla 1000 puta, to sigurno stiglo do njega. Ako neko želi da me kontaktira, tu sam, pošto meni ne mogu da stižu poruke, tu postoji ljubavno profil, ljubavno broj javan, mogu pošalju poruku na mail, mogu preko tebe, preko bilo kog novinara da se stigne do mene, tako da ako neko želi da me nađe, naći će me. Ako te nikad ne prihvate, hoćeš se pomiriti sa tim ili kako gledaš na to? Neće mi biti prvi put da me roditelji ne prihvate, imala sam to kada gledam prošlu sezonu, ali opet kažem, nisam ja devojka za primer, nisam, kao što kažu uličarka, jesam, ja sam od 12. godine na ulici, ne možem, uličarka. Oni sad to su karakterisali kao neku uvredu, to nije uvreda, to je činjenica. Ja sam na ulici 12. godine svojom voljom da bi ne bi gledala gluposti kod kuće i da ne bi doživljavala neke stvari i gledala neke stvari. Bio moj izbor, u tom trenutku je bio pravi izbor i sad ostojim iza toga da je bio pravi izbor da odem od kuće, tako mlada. Spominjala si neka trudnoća između tebe i Ša, po kuloarima, po tabloidima, po napisima? Ne, to meni kasnije mi ciklus 2-3 dana, ja sam se uplašila, ja šta ako ovo, šta ako ono, ali naravno da bih voljela da mu rodim dete. Jednog dana. To sam htjela da pitam, jer bi voljela s njim da začneš porodicu? Voljela bi prvo da se mi stabilizujemo, da dođe sve na svoje mesto, da se on razvede, da vidimo gde ćemo, šta ćemo, da nađemo gde da živimo, da sve to dođe na svoje mesto. Kroz 4-5 godina ne želim da žurim, ja sam mladijan, 21 godinu, ne planiram decu u 15, 16, 17 ili 20, 25, 6, 7 godina, mislim da će mi biti vreme. Drago mi je što smo popričali. Gledam da li